33 godine sam u međunarodnoj špediciji, 10 godina sam na Rusiji. A cena maline u Rusiji? Cena maline u Rusiji je 54 eura sveža malina za kilogram. To je cena koju ste vi zabeležili, da, snimili? Da, ja sam snimio, to imam na telefonu. U januaru prošle godine? U januaru prošle godine. Slučajno sam u marketu pogledao, srpska malina 54 eura, najskuplja u Moskvi, u marketima. Ali dobro, srpski seljak od toga nema za sada. Srpski seljak od toga, bar ta četiri da daju seljaku svake godine. Šta se nekad moglo za jedan vagon maline? Prvi tranzistori kada su se pojavili, trebalo je izdvojiti 200 kg sveže maline za jedan tranzistor.